Emisija Šetam i pričam uživo iz prostorija udruženja Etnoforma u Jagodini. Olga Nišović, predsjednik ovog udruženja, je moj gost. Olga, hajde, ovaj razgovor bazirat će se na 3. decembar, dan... Svetski dan invalida. Da. Međutim, ajde da malo napravimo uvod o udruženju Etnoforma, koliko godina postoji. Ovdje znamo da su prostorije u staroj opštini. Malo nešto da kažemo, neku ličnu kartu ovog udruženja. Pa evo, lična karta udruženja bi otprilike glasila ovako. Mi smo osnovani 2004. godine, što bi se reklo, ušli smo u 25. godinu praktično. Ove prostore smo dobili od lokalne samouprave na korišćenje. Nas ima negdje oko 30-ak. To se broj je uvek gore dole. Jedni dođu, drugi ode, zavisi kako se gde ko nađe. Obišli smo Srbiju uzduž i popreko, znači sve manifestacije koje su bile u okviru tih zanata i u okviru turističkih manifestacija. Znači mi smo stvarno prisutni gotovo u svim delovima Srbije. Što se tiče... Da kažemo tim starim zanatima, šta je tu zaokupljeno sve? Kod nas je stari zanati. Pod zanatima se podrazumevaju štrikanje, heklanje, vez, mi sve to radimo. Imamo razvoje, radimo tkanje, doduše radimo i obuku tkanja, malo se sad to smirilo, zimsko vreme pa nas nema, ali radimo obuku tkanja, znači besplatno za sve koji budu hteli da dođu, mogu da se priključe. Imamo asurdžijski zanat, imamo stolare, imamo suvenirski program. Uglavnom je to nešto što podrazumeva turistički aktivnostima gde, jer uglavnom idete po celoj Srbiji, gde vas pozvamo? Idemo po celoj Srbiji, naravno i kod nas dolaze. Mi svake godine, 12. jula, u okviru grada Jagodina i crkva Svetih apostola Petra i Pavla slave svoju slavu i mi smo svake godine prisutni u porti crkve kao izlagači. Mi i gosti naši sa strane. A gde vas uglavnom zovu? Gde su ta najjača udruženja? Pa ja kad bih sad počela da nabrajam, bilo bi dosta toga. Znači ima dosta. Od Niša preko Niša, Ćuprije, Paraćina, da kažemo, već Svilajnac, Požarevac, Zrenjanin, ima poprilično tih manifestacija. Koristimo kalendar turističkih manifestacija, malo se i mi prijavimo, tako da nas ima. Imali malo putovanja po inostranstvu, evo sad pominje koleginica Makedoniju. Pa imali smo jedno gostovanje u Makedoniji, bili smo predstavnici Srbije, Dobrila Petrović i ja kao izlagači u turistička manifestacija u Sloveniji, to su bili kartuzijanski dani, predstavljali smo Srbiju, tako da to bi nešto bilo što bi nas karakterisalo. Da se vratimo na ono što smo pomenuli na početku razgovora, to je ovaj 3. decembar. 3. decembar je Svetski dan invalida i mi u saradnji sa udruženjem Cerebralne i dečje paralize smo napravili dogovor s obzirom da imamo poprilično te garderobe, koja je nekima mala, nekima velika, uglavnom je to kvalitetna garderoba. Dogovorili smo se da uradimo tu humanitarnu prodaju tih proizvoda, sredstva dobijena od toga ići će u manastiru Sveta Petka. To nam je neka ideja da pomognemo, s obzirom da oni stalno imaju potrebe za hranom i za garderobom. Mi smo tu, eto da. Gdje će to biti održano? Ta prodajna izložba će biti održana u našim prostorijama u ulici Vuka Karadžića broj 2. Lakša orijentacija je, znači, preko puta Žira, ako nekome to zna. To je stara opština, ja sam napomenuo stara opština. Jeste, zgrada stare opštine. Znači, koliko je to učešće od ovih 30 vaših članova i koliko je uzelo učešće? Svi imaju nešto da ponude? Svi će po nešto da donesu, svi će da ponude, svi će da se menjamo mi, obzirom da je zimski dan i da vreme nije baš nešto naročito prikladno za neko duže boravljenje, ovdje mi ćemo malo da se menjamo, tako da ćemo i mi članovi da doprinesemo maksimalno. Znači to počinje u 10, završit će se u 3, imat ćemo kutiju za te priloge, znači šta bude prodato, svako ko bude hteo da ubaci u tu kutiju, to će biti nešto što će kutija sa garderobom da ide za... Što se tiče te garderobe, to je završena priča, već nema potrebe da, na primjer, neko sutra... Nije problem. Nama je plan da vam kažem da ne završimo ovu akciju sa ovim sada momentom. Mi ćemo tu akciju da produžimo i u letnjem periodu, kad bude malo bolje vreme, pa budemo mogli to malo više i da izložimo i da pokažemo. Znači, uvek ćemo da gledamo
maksimalno ispoštujemo te neke Znači, koje 3. imaju potrebne. decembra od 10 sati ovde u prostorijama Etnoforme je na neki način ta humanitarna akcija za sve one koji se nalaze u manastiru Sveta Petka. Tako je, tako je. Olga, hvala vam lepo što ste bili gosti emisije Šetam i pričam. Nadam se da će odziv biti dobar i da ćete imati šta da i dosta da odnesete korisnicima manastira Sveta Petka. Hvala i vama na prilici da pokažemo našim ljudima da postojimo i da eto imamo tu želju. Ajde malo da pozovemo sad na kraju ovog razgovora, da pozovemo neke eventualno nove članove, kad mogu da vas nađe ovde, eventualno neki kontakt, telefon, da date udruženja koje ima. U ovom momentu neko ko bude želeo da donese, odnosno da donira garderobu, može to da uradi u utorak od 10 do 15 dok smo mi tu. Posle toga morat ćemo malo da se umirimo, obzirom da nemamo te uslove da možemo duže da boravimo ovde. Ostavit ćemo to za proleće, za neko veće druženje. Što se tiče broja telefona, moj broj telefona je 064 269 7442. I za one eventualno nove članove? I za nove članove, naravno, to naročito važi za nove članove. Bilo bi nam drago da se malo i obnovimo. Postoje ljudi koji ni ne znaju da mi postojimo u gradu. Ja stvarno nastojim da maksimalno se promovišemo. Međutim, uvek se nađe po neko ko kaže, Bože, ja nisam znao da postojite. A mi postojimo. Etnoforma, eto, koliko godina postoji? 20 godina punih. Hvala vam lepo još jednom, pa se vidimo. Hvala vama.